Ladno ko na 40 dana, ba to. Ladno ko na noši. Ku kupatilu. E, ti ostaješ da radiš, mi idemo se zjebavamo. Treba neko da namontira klip za sutra. Ajde, ajde, neke sasrećem, čestitam situaciju, ej. Srećno vam bilo. Hvala vam ti, hvala. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Pre nego što krenemo u našu priču o navaku i kako nam je bilo tamo i šta smo sve radili, skrećemo pažnju na Car Vertical kao vrhunsku stvar za poroveru polovnjaka. Imamo četiri osnovne stvari, a to su da li auto havarisan, da li je vraćan kilometraža, da li je automobil kraden i da li je korišćen kao taksi vozilo. I gomilu drugih informacija. Sve što ti je potrebno je broj šasije. Ukoliko nema rezultata, možeš kontaktirati njihov call centar, dobit ćeš tokene za sledeću proveru. Takođe, u opisu ovog videoklipa imaš link sa 10% popusta. Uzeli smo ovde da pogledamo jedan Volkswagen EOS. Kilometraža je menjana na ovom automobilu, nije kraden, nezgode, vozilo je bilo oštećeno i nije bilo kao taksi. Proizvedeno u Americi, verovatno će opet biti Poljska, standardni transfer, što se kaže Amerika, Poljska, Srbija ili ranije što je bilo Nemačka, Šabac, Srbija. Bilo je u prodaji, provera ukradenih vozila, ovde vidimo kilometražu koja je imala, znači sa 78.000 vraćen je na 57, što i nije toliko strašno. Imamo podatke o šteti samog automobila, prednji deo hauba, ok, bio je u Americi, to je dosta često. Volkswagen EOS, da vidimo fotografije, lepo uništen automobil. Ali šta je sad glavna fora? Glavna fora je što imamo i slike sređenog automobila, evo ih ovde. I postavlja se vazda pitanje da li kupiti automobil koji je bio havarisan ili ne. Ljudi moji, automobil koji je bio havarisan i top je sređen, ja lično bi kupio, samo što bi mogao malo više da ubijem cenu na tom automobilu nego da mi neko kaže da je automobil baba neka vozila i da nikad nije udaran i ta priča. Idemo nazad na klip, a vi obavezno link je u opisu ovog videoklipa, posjetite Car Vertical i proverite broj šasije za auto koji želite da kupite. Upravo sam se našao sa Urošem, spremili smo set Gedora, čekaj, samo vidim, pola cola, tri osmine i ove najmanje šestnestinke, kako se je zovu, i električni odvijač, i krutu ručku, i Gedore, i dva boostera, kompresor za gorivo, za gume, ne znam še sam šta sve nismo pokupili. Uglavnom, krenuli smo na navak, na track day, buč track day, na navaku, vreme je užasno, meni se ostaje kući da gledam Hobita, eventualno neke trke, otkud ja znam, danas je nedelja, bit će diverzija, tako da vidimo se u sledećem kadru. Gde si Mišo? Stao na dizom, duže. Gde si Mišo, šta radiš? Otvaram, brate, vranac sa kacigom koji sam pozajmio drugara Nakija i na nezim za piriđe, brate. Hvala Nakiju puno što mi je pozajmio kacigom. Ide ga, ide ga! Hvala svima, bukvalo. Kako je ovo felna, maturi, šta je ovo? To sam dobio od fakira. Fakiri! Fakiri! To je nešto magnezijsko, sprejan auto, a? Da, a vi koga je pakao? A tu je fakir bataja, tu je sve, brad. Maki, maki! Ovo nećemo da snimamo. Da, ovo nećemo da snimamo. Dve i pol sekunde zagrljaj, prestani. Izvinite. Dobar ti auto, ali ovo je bolji. Da. Dobar ti auto, ali ovo je bolji. Ovo je bolji, teži za dužinu info. Provereno. Do jaja. Može. Če da ide gas, a? Pa, brate, idemo da se provozamo, napravimo neku sniku i da budemo super. Što lažiš, brate, ima se napališ kao pavijan tamo. Gde nećeš, motori? Zbogom C2, motori, diktungi, glavi, zbogom! Evo nas, stigli smo. Evo ga i Castro ispred nas. Tu je društvo, bit će gasa. Dobar dan, sretan rad. Dobar dan. Ili si čekao da se ovo...
Vasi. Joj, bravo! Meni je auto tamo. Gospodine, kako ide? I am ready. Tega! Старайте, скидайте и там. Да не, я узнаю, что сильно не стоит полно. Ааа, лошь. Водите рачуна, что се дешало на стази, значи испред и око вас. Гледайте у ретровизор. Шта је? Је ли иде газ? Иде газ, хочеш. Да направим пар кругова да... Vratit ću se da provjerimo sad pritisak. Paži. Si spreman, jesi? A? Rukavice, a? Za Grčku. A? Hoće da bude, brate, ispod kestena, a? Alisa, a? Da bude Alisa, a? Druje. Hvala, evo mi, da! Druje! Imena naša, ponovno stoje. Uzorine neke! Klasa. Ide klasa.
da više gasa. Vreme. Trenutno 1.46, ali sad ćemo prvo poslednji stint spustimo niže. Zadovoljan sam, prezadovoljan sam. Auto radi, sve auto radi. Auto radi, fuška, zahvaljujući Mirku, mojim starima. I ortacima, sin. I evo nas nazad u studiju. Vraćamo branik. Vraćamo nogom branik, Uroše, prvi utisci sa track day-a. Prvi utisci, odlični, iskreno. Prezadovoljan, punog srca, puno emocija, mada realno nismo mogli da snimimo kompletnu emociju. Nekad se prava emocija dogodi tek par dana kasnije ili par sati i ono, dok se slegne utisak, dok se slegne sve. Najbitnije smo ispoštovali, vratili smo auto kući, vratili smo se mi kući i naša lokala se stigla ovdje. A Tevra, reci mi vreme, matori, ono što sve interesuje. 1.46. I prvi put si na navaku? Prvi put sam na navaku, prvi put vozim stazu u životu sa autom koji vozim regularno svakog dana. Ovo su gume i... Dobro, jednog fena nisu za svaki dan. Fena sam dobio fakira, ali to su te gume koje sam vozio prošle godine. Znači, gume ove civilne. Onda kočnice civilne, kočijono ulje civilno. Civilno, i to je to. Ono što imamo izmenjeno, da kažeš, za snagu je samo ta grana i taj izdub i to je to. A što nećeš da kažemo ljudima da smo stavili cat camove od 5000 eura i vrate, mali turbo smo stavili, supercharger i... Ono što bih rekao svima jeste da mogu slobodno da uzmu svoj automobil, da spakuju i da provozaju i vide kako je to. Matori, zašto, brate, zašto praviš našem preduzeću posao? Dobro, ne moraju pa... Verovatno, hoćeš afilije i caradnju, kao sve likove koje ti dovedeš, brate, ko nas u servis da im pakujemo, kao ti imaš 30% od toga. Ja, ali legenda je istinita, to je da svaki Citroen kad završi trku, mora štrči ovde. To sam video DS-a i pitao sam Sanja, posjećam se jako davno, tako ima i na belom DS-u. Sane, šta je ovo na DS-u i on kao, brate, kad završiš svaku trku, moraš da vratiš. Matari, ja bi pre tebe pitao šta je s ovim ovde, brate, nego šta je s tim krilom, brate. Evo, zezaš, brate. Reci mi, planovi za sledeći track day? Planovi za sledeći track day će, ne znam, neće sigurno biti sledeći, ali dogodit će se ove godine sigurno još jedan. Nisam siguran za dva, zato što kao neko ko sebi finansira sve ove stvari, naravno ništa od ovoga ne bi bilo moguće bez prijatelja. Bez podrške naše zajednice, da. Opštine, mesne zajednice Sremčica i opštine Čukarica koja mi je pomogla. Šalimo se, naravno. Potrudit ćemo se da izađemo na još jedan track day ove godine, samo što sledeći put bih ja lično volio da eto, prikupim novca da kupim... Gume! Gume, da, kočnice! Zato što sam ove, šta, pojao, kočnice, šta, nema, šanice. Ooo, evo još jednog člana track day posade. Track day ne bi bio moguće. Čovek koji pet godina, pet godina. Čovek, Sale, Savin, moje poštovanje, Sale. Četitam na bežan klub od mene. Opa, opa! Istina. Iskreno, ja sam mislio da je on napravio najbrži krug kada je pratio mene. Međutim, on je napravio najbrži krug kad sam ja njega jurio. Pa dobro, to ti je kao i sa Murijom. Ne bi ti nikad tako brzo trčao da ti ne juri Murija, znaš? To je... Nema navima! Čeka! A kad smo kod Murije ili koji Sremčice? Ne, ali definitivno ima bar 2-3 sekunde može da to skine, samo mu treba malo... Hrabrost. Ja mislim, vidio, hrabrost. Tvoj utisak. Ne, znam. Ajde.
hrabrost, novac, gume, kočnice i toples ribe na bankini navaka. Uroše, Uroše, Uroše! Jel ti to taj opasni frajer što si nam pričao o njemu? A, brate. Tvoj utisak za realno prvi izlazak na trenutku. Bilo je jako hladno. Dobro, nisam te pitao kako je vreme, bilo ste pitao vožnje. Sana je realno mi koji me i odveo na prvi track day da gledam i upoznam. A nije ste Mirko odveo? Pa ti si me pojel u DS-o, nije me Mirko vozio, ti si me vozio. A, zbog kada. Ti si uticao nam za kupovinu Citroenaca, zna, realno. Te bra, mogu da vas pitam, zašto isto stajete? Stojite isto i jedan i drugi, brate. Ono ne kopira, da. A, kopiram Saneta, tako mi se. Ja sad stojim isto kuraš. Ko je ovo međusobno, brate? Ja ne znam da li ste svjesni da imamo klip od 5 minuta koji realno možeš... Ne, ali ovaj video, garantujem, će imati više pregleda nego video Mirka Rašića koji menja nešto na kolima, brate. Znači, ako želite više sadržaja, u principu vlog, mi drugari, pišite dole u komentarima ako ćete još da snimamo track day i ovu dvojicu ljudi koji pakuju svoje kola. Tap, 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 tap. Znači, ako hoćete da ispratimo ove priče, pišite, mi se vidimo u sljedećem klipu gde naravno ćete imati priliku da vidite sve ove teleće glave na jednom mestu. Ćao!